Istraživač otkri, naučenjak shvati, da se život rodi, kamo da se vrati. U poljaka cvetu, potokom u reku, drveće i vice, umi svoje lice. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčić i stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Od svih darova prirode, najviše volim med. Sladak je, daje snagu, čuva zdravlje. Zato moram da vam kažem da med nije prosto prirode dar. Njega svojim radom stvaraju pčele. Sunčice, ne zaboravi da bez cveća ne bi bilo meda. Od nas sve počinje, ne idi preko reda. Izvini, cvetiću, potpuno si u pravu. Med je cveća i pčelinjeg rada dar. Rekla si pravu stvar. Na tome ti hvala, Sunčice, ali moram da te pitam, ko je nešto se zanima oko moje košnice? Zvukoslave Medvedoviću, šta to radiš tamo? Ovaj medved zna kako pčela sa pčelom razgovara. Da bi rekla jedna drugoj, gde livada što najviše cveta, svaka pčela baš ovako kao i on šeta. Hteo sam da kažem da cenim pčelinji rad i zato želim da ga pomognem muzikom mojom sad. Mislim da više ceniš med. Kad prođe zima i priroda procveta, počinje vreme pčelinjeg leta. Svakoga dana sa cveća skupljamo polen i nektar, pa nazad do košnice hitro niz vetar. Dok lete sa cveta na cvet, pčele oprašuju cveće. Tako nam pomažu da i sledećeg leta cela livada veselo cveta. U košnici od slatkog soka nastaje med. Pun fruktoze, pun glukoze. Taj med može biti samo od bagremovog ili samo od lipinog cveta. Taj se zove monoflorni. Ali ko će da čeka do leta da lipa procveta? A može da bude i sa livade od raznolikog cveća. Taj se zove poliflorni. O, da li ga ima već nekako s proleća? I tako skupljamo nektar, pravimo vosak i med, radimo godine cele. Zato se i kaže da vredne su pčele. Sav taj posao obavljaju pčele koje se zovu radilice. Još dok su male, imaju svega nekoliko dana, pčele već vredno luče matični mleč. Za našu maticu on je hrana. Matica, to je svih pčela mama. Matica dnevno snese i do 2000 jaja. Kakav je to trud? Svašta bih o pčelama mogao reći i ja. To je vrsta insekta oknokrilca i znat porodice Apoidea. Ali, poslušajmo prvo šta o pčelama i medu neko dete zna. Med nastaje od voćnog soka koji se zove nektar. Med nastaje kada pčele skupljaju nektar iz cveta i onda nose u košnicu i prerađuju med. Znam za maticu, trutove, pčele, radilice. One sve zajedno funkcionišu kao jedno. One sa tim malim ručicama uzmu polen sa cveća i onda ga odnesu u košnicu. Pčele su veoma značajne za razmnožavanje biljaka. Pčele u prirodi služe i za razvoj biljaka, služe i da nam prave med. Moj deda ima dobro voće zato što ima puno pčela. Med volim zato što je sladak. Pored toga što je sladak, i on je i zdrav.
Znam da je med zdrav i može biti kao poslastica. Čuo sam da je med jedina hrana koja ne može da se pokvari. Ako se diraju, znaju da bocnu. Moj deda ima pčele, pa idem stalno sa njim. Dva puta me pčela ubola u glavu, pa mi deda stavio hladan kamen. Kada prođe zima i priroda procveta, tad počinje vreme pčelinjega leta. Svakog dana pčela skuplja i polen i nektar, pa ga nosi u košnicu hitro i niz vetar. Da zna pravi puno meda, ništa ne sme preko reda, svaka pčela dobro zna kuda leti kome da. Da zna pravi puno meda, ništa ne sme preko reda, svaka pčela dobro zna kuda leti kome da. Pčele vredno medom pune sad će u košnici, a matični mleč se daje pčelinjoj matici. Ona nosi jaja iz kojih će doći nove pčele radilice svima od pomoći. Da zna pravi puno meda, ništa ne sme preko reda, svaka pčela dobro zna kuda leti kome da. Da zna pravi puno meda, ništa ne sme preko reda, svaki medved dobro zna koja dobra sve med da. Svaka pčela dobro zna kuda leti kome da. Svaki medved dobro zna koja dobra sve med da. Sve smo rekli o pčelama i medu, a da se proba med, kad je to na redu? Zvukoslave, uzmi krušku jer i ona godi, a med će da se proba u drugoj epizodi. Jedva čeka ovaj med epizodu tu da gleda. Mm.